dani koji su za nama ostavljaju nezapamćene događaje i situacije. Mi se kao medijska kuća koja svih ovih dana, pa i nadalje, izveštava i razgovara, ali i prati se ove nemile događaje, bavimo samo proverenim, ispravnim i pravovremenim informacijama. I hvala vam što ste odabrali da nas gledate upravo u velikom broju, što ste nam ukazali poverenje da upravo verujete informacijama koje čujete u našem programu. I naravno, naše priče se ovde samo nastavljaju. Naše vesti i informacije upravo počinju sa lica mesta. I tamo gde najbrže stiže naš reporter, tamo gde je svih ovih dana krajnje profesionalno, stoički dostojanstveno, kao i uvek stizala naša Maša. Zbog nje mi često sa ponosom kažemo da je reporter biti lako, reporter bi bio svako. Da nam ispriča kakav je reporterski posao sa lica mesta, ali ovoga puta u studiju K1 televizije, govori nam Maša Đorđević. Mašo, dobro nam došlo u studio. Izvini što smo malo uzurpirali nedelju, ali kako se ti posle svega osjećaš, da li si emotivno i koliko si emotivno pre svega iscrpljena nakon ovakvih događaja koje moraš da pratiš profesionalno, a sa druge strane lično si kao čovek, poznajemo te, jako pogođena. Hvala Natalija na ovoj najavi. Dobar dan Natalija, dobar dan Ognjene, dobar dan svim gledalcima K1 televizije. Ja ne znam da li mi je od srede, pa evo sve do danas teže da nekome uputim pitanje kako si ili da dam odgovor na to pitanje, jer i dalje su meni emocije i tuge i bola, uznemirenost i ljutnje, tog šoka koji je zadesio pa kolektivno sve nas. A bila sam na licu mesta i 3. maja i 5. maja u Mladenovcu nakon osnovne škole Vladislav Ribnikar gde sam izveštavala. I tada sam, sigurna sam, suzbila sve svoje emocije koje sam imala na terenu, baš kako bih ostala i pribrana, i smirena, koncentrisana i fokusirana, kako bih mogla svim gledocima da dam tačnu, proverenu informaciju i koliko toliko da pokušam da umirim tu situaciju, jer znam kako su svi reagovali i ko je bio isprede, odnosno ko je pratio sve vesti putem naše televizije, ko je čuo to u kolima na radiju, ko je pročitao, a mi smo bili na licu mesta. Ono što svakako gledalce zanima jeste da ti kada radiš svoj reporterski deo posla za emisiju Uranak koja se emituje na našem televiziji, ti imaš dogovorena uključenja i zna se vrlo jasno i precizno na koje lokacije ćeš tići tokom trajanja jutarnjih programa. U In-Ear-u, odnosno u ovoj slušalici oko 8:30 radiš svoje uključenje, i čuješ u pozadini Jovanu Joksimović koja saopštava gledalcima informaciju koja se u tom trenutku pojavila. Ti u tom trenutku, naravno, sve to čuješ, reaguješ kako i kako zapravo ekipa naše televizije u tom trenutku pristupa celom tom poslu i kako zapravo ceo tvoj plan u 8:40 se menja i kako zapravo to funkcioniše sve dalje. Ognjena, ja bih krenula i od te okolnosti da smo se mi vratili posle prvomajskih praznika. Ja poslednje 3 godine... Ja se radujem svakom svom novom danu na poslu. Ja želim da mi svaki dan bude prelep. Idem sa tom idejom i mišlju da nađem nadu i da dam nadu nekom novom danu. Ja se vraćam puna elana, novi je radni dan. Moje prvo uključenje je bilo sa upravom saobraćajne policije, sa velikim osmehom na licu. Ja poželim svim gledaocima dobro jutro. Ja tada apelujem na sve građane, na sve vozače da vode računa u zonama škole, da se đaci vraćaju u klupe. Nakon toga sam izveštavala u jednoj predškolskoj ustanovi zato što je u toku bio konkurs za upis dece u vrtiću. I u samoj odjavi kada izgovaram Jovana, ja čujem, stigla je najnovija informacija, učenik osnovne škole Vladislav Ribnikar otvorio je vatru na učenike, ima i mrtvih. Ja sam u tom trenutku stala i prvo razmislila, jel sam ja dobro čula, učenik ima i mrtvih, osnovna škola Vladislav Ribnikar. Vatra, pištolj i sve to, tako je. I da se razumemo, postoji priprema koja si ti rekao. Svakog puta mi dogovorimo šta ćemo raditi sutra dan, ali bilo je i pre ovoga nekih vanrednih situacija. To su bili požari, eksplozije plinske boce. Da, da bi program bio kvalitetniji, moramo i znati šta radimo. U tom smislu dogovoreno je jasan plan. Jasan plan, ali bilo je situacija i požara i da čovek želi da skoči sa Brankovog mosta i to su strašne situacije. Vi tu profesionalno pristupate, reagujete u datom trenutku, ali ovako nešto se nikada nigde nije dogodilo.
Ja sam u tom trenutku, naravno, odmah ušla u kola i rekla svojoj ekipi, snimatelju, vozaču, sreće pa smo bili i blizu. Upućujemo se odmah ka Vračaru, ka osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Istog trenutka ja sam pozvala Biro ministarstva unutrašnjih poslova kako bi proverila informaciju. Oni su mi rekli da je prijavljen u 8:42, da je preminuo čuvar i da ima nekoliko povređenih. To si i saopštila u programu i moram te ovako lično pitati i hajde i profesionalno. Dolaziš tamo i ja sam to isto iz svog doma gledao i prilično mi je strašno. Su mi bile slike roditelja, izbunjenih roditelja, uplakanih roditelja koji doslovno ne znaju da li je njihovo dete nastradalo. Kakav je to utisak i koja je prva slika koju zatičeš kada dolaziš ispred škole negde oko 15:09 kada je već masakar izvršen i kada je počinjenac uhapšen? Meni je dovoljno bila strašna informacija koja mene odvela u ovu školu, ali ja u tom trenutku nisam imala svest, ja nisam verovala da to može biti tolikih razmera. Prvo, bilo je obustavljen saobraćaj, taj deo Kralja Milutina, parče Njegoševe sa Svetozara Markovića i ja sam odmah rekla svom kolegi, ja idem da trčim, da vidim šta se dešava, uzmi opremu, sve što nam je neophodno i da se uključim, ali pre toga želela sam da vidim kakva će me slika dočekati. Ja nikada nisam videla toliko vozila hitne pomoći na jednom mestu, toliko pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, pa ja sam odmah videla i dva vozila javno-komunalnog preduzeća pogrebne usluge. I shvatila sam da informacija koju imamo, koja je zvanična u tom trenutku, to nije kompatibilno situaciju koju smo mi videli na terenu. Videla sam veliki broj medijskih ekipa, novinara koji su stajali preko puta, izveštavali, naravno kako sam tu prolazila. Ja sam čula da se te dve, tri rečenice ponavljaju koje su zvanične, ali ja sam tu imala potrebu jer sam videla uplašene i građane, i ljude koje rade u okolini, roditelje. Videla sam uplakane ljude, videla sam i neku decu. Ja sam tada imala potrebu da kao Maša, kao građanin, kao čovek, kao ćerka, kao sestra, priđem tim ljudima, da ih pitam, da izgovorim kako su, gde su deca, da li ste se čuli sa vašim detetom, jer znamo gde su oni u tom trenutku. Meni je bilo potrebno da ih zaštitim, da se informišem i u tom trenutku mi ne znamo šta se tačno desilo. Meni se javlja pitanje gde su deca u tom trenutku. Saznajemo da je uhapšen, tada je već bio uhapšen Kosta K, ali da li su deca izašla iz škole, da li je svako stupio u kontakt sa svojom decom. Ja sam tada prišla jednoj majici, pitala sam je sve to vrlo smirenim tonom, umirujuće, želela sam da ju u nekom trenutku pomognem, ne znam kako, ali isto tako da saznam kakva je situacija, da li ona zna nešto što će moći da rasvetli događaj, da tumačimo i ona je meni tu ukazala poverenje da se uključi u naš jutarnji program, zato što smo dobili i tu ohrabrujuću informaciju da se ona čula sa njenom ćerkom, da je njen razred bezbedan, da su oni prvo bili zaključeni u fizikulturnoj sali, nakon toga da se polako vršio prijem dece na Cvetnom trgu. I ja sam se tada, javila sam naravno sve, uvek radim u dogovoru sa svojim urednicama i to je jedan tim koji funkcioniše tako da svaki možeš lanac... Možeš li moliti i pomenuti sva imena, jer zaista do, smo pominjali naravno, kolege koje rade i zaista bezrezervno su u ovoj situaciji pristupili profesionalno i oto da te molim da zaista pomenemo sve ljude koji su radili specijalne emisije i izveštavali naše građane, prevashodno ih smirivali, a potom i tako pravovremeno objavljivali proverene i tačne informacije koje nisu izazvali nikakvu konfuziju u javnosti. Molim te naše naravno, kolege. Naravno, pored naša Jovana Joksimović i Draga Jovanovića koji vode jutarnji program, naravno i Jovana koja je i urednik i koja sve se radi u dogovoru s njom. Tu je i naša urednica Ida Đedović, Sonja Đorđević koja u režiji, Tanja Spalević i naravno drugi ljudi koji su iza kamere, koji svakome treba reći jedno veliko hvala na profesionalizmu, pa i mom snimatelju, mom vozaču koji je stigao, odnosno celoj ekipi na terenu. Trebalo je to i snimati. Trebalo je to i raditi. Šta si u tom trenutku, jer ti sve vreme pričaš i ja te slušam i gledamo te ovde i ti ne zaboravljaš ni jednog trenutka na to da si ti na radnom zadatku. Ja sam na radnom... I koliko si svesna da negde i rizikuješ svoj život, ti si, ako se ne varam, u prvom uključenju stala
Jedna jedina je bila koja je stala ispred kordona milicije. I tako da, ti toga možda nisi tog trenutka svesna, ali ranije su bile lepše teme, skakala si sa džampa i tako dalje, ali pitanje je zaista na mestu kada je o tebi reč. Jesi li svesna da ti negde rizikuješ svoj život? Šta ti u tom trenutku razmišljaš? Ja ne razmišljam u tom trenutku o riziku. Ja samo razmišljam, ja sam na svom poslu, ja želim da budem profesionalna. Moj zadatak je da izveštavam gledaoce, da dam tačne, proverene informacije. Sve emocije koje sam na početku navela, ja sam suzbila. I samo mi je bio cilj da budem profesionalna i da pokušam da doprinesem tumačenju tog odgovora. Ta dva najteža pitanja, kako i zašto, svojim doprinosom da učinimo, da rasvetlimo tu situaciju, da pomognem. Ja sam u tom trenutku najviše želela da pomognem tim roditeljima. Meni su oni bili na prvom mestu, da saznam gde su deca, da li su dobra. Naravno, ja sam sve vreme bila u kontaktu i sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, sa Kliničkim centrom Srbije. Zvala sam takođe i zdravstveno osoblje iz Tiršove, gde su bila zbrinuta deca u tom trenutku, ali moja jedina misao je bila: želim da budem profesionalna. Želim da doprinesem ovoj situaciji svojim izveštavanjem. Ja sam bila, merila sam svaku reč. Bila sam neko kome je bio cilj da... I kada saznate nezvanične informacije, jako je važno... Moraš da selekciju napraviš, upravo to. Tako je, bilo je mnogo... I roditelji su te baš pohvalili. Svi su rekli, zbog Maše smo zapravo neke stvari učinili koje nismo drugima, jer ona nije uznemirila, bila je prva na licu mesta koja je prenao. Sad, Mašo, kako to izgleda na licu mesta kada je zaista atmosfera taka kakva jeste, u najmanju ruku rečeno haotična? Kako tada braniti svoju profesiju? Mi smo školovani ljudi koji rade ovaj posao i zaista ga volimo i dobro ga i radimo i zaista idemo u tom smeru i da budemo profesionalni do kraja. Kako u tom trenutku, u trenutcima panike, kada čuješ i brojne televizijske i novinarske ekipe koje su u tim trenutcima objavljivali potpune dezinformacije, kako zapravo razlučiti, odlučiti u takvoj haotičnoj situaciji koje informacije ćeš saopštiti u program, jer zaista ako bih sagledali celu situaciju, naš program i naša televizija zaista je dostojanstveno odradila kompletno saopštavanje u našem programu. Nijedna od informacija koje su se pojavljivali od određenim medijima nisu se čule u našem programu bez ikakve provere. Gde je taj racio u tom trenutku i kako razlučiš? U tom trenutku šta ćeš saopštiti gledaocima? Znate da morate da poštujete i kodekse i zakone, ali sa druge strane i pravo na dostojanstvo i pravo na privatnost. Zbog toga sam stavila i fokus na roditelje. Vi pristupate tu kao čovek, ljudski. Ja sam svaki, dok se nisam uključivala u program, ja sam tako prilazila ljudima kao Maša, kao ćerka, kao sestra, kao komšinica, kao prijateljica. U tom trenutku saopštavate prvo te zvanične informacije, ali kada saznate nešto što je nezvanično, vi razmislite da li će taj jedan pojedinačni slučaj koji ste vi saznali rasvetliti celu priču, koliko će to doprineti. Samim tim, ja čim sam došla, rekla sam da sam prišla toj majci devojčice koja je bila uznemirena, ali koja mi je ukazala poverenje da razgovara sa mnom i koja mi je dala, pa i ohrabrujući informaciju u tom trenutku, i ona je pristala da govori za naš jutarnji program Zuranak, da se uključi. Ja sam nju nekoliko puta pitala: da li želite, da li ste u mogućnosti? Znamo da u stanju šoka, u stanju te tuge i besa, možda bi čovek rekao nešto što za sutra dan, posle sat vremena, posle izvesnog vremena, shvatiti zašto sam ovo govorio, možda tako nisam mislio. Ona je meni do kraja ukazala poverenje, ona je iskazala potrebu i mi smo se uključili sa tom majkom. Dok sam ja čekala svoje uključenje, ja sam rekla, evo, za 2-3 minuta se uključujemo, ja sam se samo okrenula, naravno sve vreme, kako si ti rekla, ja sam stala odmah pored policije, ja sam imala potrebu da... Ja sam imala potrebu da tu situaciju verodostojno predstavim, da kažem koliko je velikih razmera ovaj događaj. Zbog toga sam koordinirala sve vreme, zvala, pitala, jer time što ću sedeti, što ću stajati, čekati jednu zvaničnu informaciju, što ću sve vreme kontaktirati, ja sam sve to radila, ali ja sam tu na licu mesta. Ja treba da kažem, da rasvetlim situaciju, ne da ponovim ono što je već rečeno u studiju. U trenutku kada sam ja čekala svoje uključenje da razgovaram sa majkom, pa nije prošlo manje od minuta, ja sam se samo okrenula i videla sam sve kolege novine
novinare koji su preko puta stali, odjednom došli do majke i već sam videla kako ona njima daje izjave. Ja sam istog trenutka, znajući da imam 2 minuta do uključenja, samo prišla i rekla da li ste pitali, gospođo, da li ste saglasni, jer to ako neko vama ukaže poverenje, ako vam da legitimitet i pristanak, to ne znači istog trenutka da će svakome, da je u stanju svakome da govori. Jeste li sigurni? Pitaš 3 puta. Naravno, ja sam proverila i imala sam potrebu to i da kažem kolegama, imala sam potrebu nju još jednom da pitam i u njihovo ime, zato što sam želela da zaštitim te roditelje. I ovdje sada treba reći, jer mi razmišljamo i o onima koji su naši sagovornici. Apsolutno. I nakon tog uključenja, ta ista majka koja se našla sa svojom ćerkom, ona je došla sa svojom ćerkom do mene, do ekipe K1 televizije i rekla, ona ima informacije, ona želi da ti kaže, ona je u stanju da govori. Nakon toga sam ja uradila uključenje, naravno pitala sam pisana, usmena saglasnost. Važno je da se napomene da je majka to odobrila. U trenutku kada smo nas dve radile uključenje, ja sam videla brojne kolege koji su to snimali, koji su slikali. Nakon toga sam ja videla u određenim medijima naš razgovor. Pa ta ista majka je dala odobrenje, saglasnost i dozvolu da se to govori za K1. Ja ni u jednom trenutku ne sporim da je bilo ko na tom terenu imao lošu namjeru. Ima bilo kakvu namjeru. Svi su imali najbolju namjeru. Samo smo ostavili još jedno pitanje za kraj. Nismo zaboravili da se sve ovo desilo posljednjih dana tu gde si ti bila na licu mesta prva ili među prvima i tu gde si izveštavala. To je zapravo sve u tvom komšiluku, u našem komšiluku, u našem Beogradu, u našem gradu, u našoj opštini. Našoj zemlji. I s obzirom da su te roditelji pohvalili i ističu tvoju i ujedno našu profesionalnost, iskoristit ću ja tu priliku naravno da te pohvalim i da te pitam. Ne znam koliko je lično, jesi li ti poznavala neke od roditelja i neke od đaka i da li poznaješ nekoga iz ribnikara? Hvala, Natalija, na tim rečima. A dok sam izveštavala, ja sam videla naše porodične prijatelje, roditelje deteta koji ide u osnovnu školu Vladislav Ribnikar, odnosno u tom trenutku ja znam da ona pohađa tu školu. Ja sam odmah prišla, pitala kako ste, gde su nam deca, je li sve u redu. Dobila sam informaciju da su oni dete tražili i u Kliničkom centru Srbije i u Tiršovoj, da nisu stupili u kontakt. Ja sam istog trenutka pozvala biro MUP-a i pitala šta da rade oni roditelji koji nisu stupili u kontakt sa svojim decom, koji ne znaju, nakon čega sam dobila informaciju da oni mogu da se jave u policijsku stanicu Vračar na adresu Radoslava Grujića, broj 14. Gde su čekali i doktori i oni da im saopšte zapravo sve informacije? Ja sam prišla mom prijatelju, on je to odmah slikao, dobio informaciju i nakon što sam završila svoje uključenja, ja sam shvatila da sam ja bila posrednik te vesti i da sam ja jednu svoju malu drugaricu izgubila. Ali ja moram da istaknem, iako ja jesam poznavala jedno dete, ali razmera kolika je ova tragedija, ja imam odnos da sam poznavala apsolutno svako dete. Da sam poznavala i tog čuvara, jer smatram sve su to deca našeg grada, deca naše zemlje. I kada sam shvatila tu informaciju, ja sam naravno krenula, pustila sam suze jer sam znala da sam završila svoje uključenje, otišla sam kući, odmah sam javila sestri, ona je reagovala na način koji je isto bio bolan, dobila sam i temperaturu, bridala mi je glava, ali u tom trenutku sam ja shvatila idem da radim za sutra, da zakažem sve i meni je rad u tom trenutku i bio lekovit i shvatila sam da apsolutno moramo da se primirimo i da nastavimo da radimo i da pokušamo da doprinesemo i onda sam sutra dan prvo uključenje imala i čitala sam te poruke našoj. Hvala ti što ovo deliš sa nama, emotivno je jako i za nas i to je naša Maša. Imamo samo za još jedno pitanje vremena. Bila si, što kažu, i od goreg ima gore. I nastavlja se sve petkom ujutro, ako se ne varam, odlaziš u Mladenovac na zadatak. Ustaješ, imaš isto protokol, ali... Ja sam zaspala u četvrtak ranije. Radila sam i u sredu i u četvrtak i uspela sam da uhvatim taj san ranije. Već sam oko 10 zaspala i probudila sam se ujutru. U petak sam videla vest, dobila sam poziv od urednice, dogodio se teroristički akt u Mladenovcu.
opet sam proverila informaciju, pročitala sve vesti, to je naravno bilo na putu ka Mladenovcu, odmah smo krenuli i moja ekipa i ja. I u tom trenutku, naravno, opet ista procedura, zove se i MUP, zovemo naravno i zdravstvene ustanove, razmišljam da li u tom trenutku da se uputim u Dubonu, da li u Šepšin, da li u Malo Orašje, brzi smo koliko možemo. S druge strane, ulaz u sam Mladenovac je bio, morala je procedura da se zadovolji, oni su naravno pregledali vozila, tražili su legitimacije, odlučujem da odem u Dubonu, zato što odatle je, kažu, u školskom dvorištu krenula ta svađa, zapravo to je prethodilo tom događaju koji je potresan i strašan za sve, jednako koliko je ovo što se dogodilo u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Ja idem u tom trenutku kada nije uhapšen Uroš B. Da, ali i svesna sam da se tu, tvoje pitanje, vraćamo se, da li se izlažemo riziku, da li će možda neki biti izrevoltiran, sugrađanin, meštanin, ne znate šta ćete zateći, ali ja sam podučena iskustvom od srede, shvateći da ne mogu ni da pretpostavim šta može da se desi, takođe se trudila, potisnula sve, da budem mirna, da budem pribrana, da odem na lokaciju, da vidim u čemu se radi. Moram da istaknem i tada, nas upustili nakon izveštavanja i u tu ulicu gde je se nalazila ta škola, gde smo videli poprilično uznemirujuće slike i krv na ulici, u školskom dvorištu. Nakon toga preko puta smo videli da su izašle i komšije. U jednom trenutku vidim medije kako razgovaraju sa jednom bakom, sa maloletnom devojčicom, gde imam potrebu čak i u tom lajvu da se ubacim i da kažem, ali devojčica je maloletna. Nakon što su oni završili, ta ista baka rekla, jel treba za vas? Ja moram da popijem lekove za pritisak. Ja sam se samo zahvalila i rekla, molim vas, idite, umirite se. Prerekla sam to u svom lajvu, jer mislim da je i tu bilo važno da imamo pristup, odgovornost na koji način ćemo zapravo primiriti situaciju i na koji način ćemo edukovati upravo. O čemu sutra izveštavaš, Mašo, naša draga? Možemo li znati nešto? Samo kratko. Hvala. Sutra govorimo o našim matematičarima iz matematičke gimnazije koji su ostvarili sjajne rezultate i sve medalje na 40. Balkanskoj matematičkoj olimpijadi. I ja sam i pre ovog strašnog, nemilog događaja, ovakvih događaja, uvek želim da dam prostor i pažnju upravo tim mladim ljudima, kvalitetnim, ali prvi put mi je sada ovakva priča. Da naša omladina nakon ovih prethodnih 10 dana ima i svetlih primjera. Najljepše hvala, Mašo.